Poruka iz Bože reči za danas će se baviti uglavnom jednom rečju, a to je reč koja se ovde pojavljuje u ovom uvodnom tekstu iz Efecima poslanica, a to je izabran. Da li ste nekada u vašem životu bili u situaciji da treba da budete za nešto izabrani? Određeni za nešto? Između ostalih i da onda vaše ime bude izvučeno i da vi budete izabrani? ti koji ste za nešto određeni. Jel ste nekad u životu imali takvo iskustvo? Jeste? Kakva je to situacija? Napeta? Uzbudljiva? Nije vam sve jedno? Da li ćete vi biti izabrani ili nećete? Sigurno je da su trojica od Isusove dvanestorice učenika jako dobro znali šta znači biti izabrani. To su bili Petar i Jakov, I Jovan, jel' tako? Isus je izabrao u stvari, izabrao u stvari svu dvanaestoricu, ali ova trojica su bili birani nekoliko puta između dvanaestorice, znači izabrani od odabranih, jel' tako? I sećamo se da kada Isus trebao da podigne Jajrovog kćer, da je onda njih trojicu pokupio i odveo sa sobom. Zatim kad je išao na goru preobraženja, onda je opet Petra, Jakova i Jovana pokupio i vodio sa sobom. Mi ćemo se vratiti na ovaj detalj. A onda ona drama u Gecimaniji u četvrtak na noć, koga je opet Isus pokupio od njih dvanestorice. Nekako je ostalih devet ostalo malo bliže izlazu iz Gecimanije, a Petar, Jakov i Jovan su ušli malo dublje u vrt. Biti izabran, biti određen, To je mnogo dublje negoli samo da vaše ime negde bude pokupljeno. U biblijskom smislu biti izabran je duboka stvar. I ja bih želeo da današnje proučavanje reći izabran bude ohrabrenje za nas. Ne da živimo u nekoj neizvesnosti jesmo li pokupljeni ili nismo, da li smo po strani ili smo unutra, da li je naše ime izvučeno ili nije. Ovo, biti izabran je možda najozbiljnije o čemu možemo iz Bože reči proučavati. Ova poruka koju smo čuli na početku Efesima poslanice je bila mnogo jača za originalne slušalce za crkvu u Efesu nego li za nas danas. Mi ovlaš slušamo ove reči, ali vernici u Efesu su bili izabrani. Znači, ne samo trojica apostola ni 12, Pavle piše da su vernici crkve u Efesu izabrani. Da li znate šta to znači? To znači da bi svako od nas danas mogao ozbiljno da prihvati poruku da je izabran. Jesi li izabran ili nisi? Mnogi poslanicu Efescima upoređuju sa jednim dramatičnim dramatičnom praksom koja se događala u Njujorku u sredinom 19. veka. A šta se u stvari dogodilo u Njujorku u to vreme? Mnogi koji su iz Evrope putovali brodom, u dug, duga putovanja su bila, u toku putovanja mnogi su roditelji umrli na brodu. Tako da od jedan put je bila kakva situacija kada su se imigranti iskrcavali u Njurškoj luci. Bilo je jako puno siročadi. U jednom trenutku 1850. godine je bilo 30.000 dece na ulicama Njujorka bez roditelja. Ti roditelji su umrli na brodu, i o jedan put siročad na ulicama Njujorka. Spavali su u onim, znate, u, u velikim gradovima, znam u Čikagu i u Njujorku, u Sakramentu, ne znam da li ima takve situacije. Imate glavnu ulicu i imate onu sporednu ulicu gde stoje Garbić, Kante i ostale. Eli? Ja, da, znate kako to izgleda u velikim gradovima. Ta deca, dečaci i devojčice su spavali na kartonima, na metalnim kutijama, u Eli, u Njujorku. Hiljade njih, oni koji su preživjeli putovanje, nisu imali vremena da obrate pažnju na decu. Dok se nije dogodilo da je jedan mlad sociolog i teolog po imenu Charles Loring Brace, odlučio je da nešto uradi za tu decu. Tako da je Brace, koji je bio vrlo plemenic, imao je samo 26 godina, počeo da organizuje čuvene, legendarne, vozove siročadi. To su još uvijek bile one parne lokomotive u koje su se stavljala ta deca, on je sve to organizovao, stotine dece u jednom vozu i voz je iz Njujorka sa parnom lokomotivom krenuo, znate gde? Prema zapadu. U usputnim stanicama ljudi su bili obavešteni da dolazi voz siročadi, koji se zaustavlja u stanicama i tu su ljudi, uzimali tu decu i smeštali ih, uzimali ih u svoje domove tako da ta deca više nisu bila šta? Više nisu bila siročad. Odjedan put su ta deca bila odabrana, izabrana i dobila su svoj dom, svoje mesto. Do 1929. godine stalno su ti vozovi siročadi koje je Brejs organizovao išli iz... Njujorka sa istoka na zapad, tako da se pretpostavlja da je negde oko stotinu hiljada dece na ovaj način putovalo u tim vozovima i bilo smešteno. Neka od te dece koje su bila pokupljena su bila zaista na kraju sretna. Beleži se da su bar dva dečaka kasnije postali guverneri američkih država. A Jedan dečak je postao kongresmen u američkom kongresu, a jedan dečak je postao sudija vrhovnog američkog suda. A oni su bili izabrani. Neki teolozi upoređuju Efesima poslanicu sa ovom pričom o brodovima siročadi, o vozovima siročadi. Jer apostol Pavle šta u stvari kaže vernimo u Efesu? Vi niste šta? vi niste siročat. Jer u Efesu, u onoj kulturi, u onom vremenu, biti hrišćanin značilo je biti odbačen, biti bez doma, biti bez društva. I Pavle piše vernima u Efesu, vi u stvari, kaže, niste otuđeni. Vi ste domaći, je li tako ovde kaže? I naročito postoji jedan tekst u drugom poglavlju, u 19. stihu u Efesima, kaže tako, dakle, više niste tuđi i došljaci, nego ste šta? Živite sa svetima i domaći ste Bogu. Ovaj tekst u nekim prevodima umesto tuđi i došljaci stoji, znate šta? Siročad. Vi niste siročad, nego ste vi šta? Vi ste sveti i domaći ste Bogu. Ali da se vratimo na ovu reč, izabran, koja se nalazi u četvrtom stihu, kao što nas izabra kroz njega pre postanja sveta. Apostol Pavle piše vernima u Efesu da je njih Bog izabrao. I to je upotrebljena grčka reč eklegomai koja ima svoje vrlo duboko značenje i koja se koristi kad je Isus učenike pokupio, 12. oricu i ovu trojicu, ali se ova reč isto tako koristi kada Bog u svojoj velikoj i dubokoj, dubokom predznanju i mudrosti uzima jednog čoveka, izdvaja ga iz, o, iz okoline od ostalih i onda ga motri i radi na njemu i sa njim celog njegovog života. Ekle komaj. I Pavle kaže vernima u Efesu, vi ste izabrani. Bog vas je odabrao ne samo da bi vas imenovao i da bi vas onda ostavio, nego vas je pokupio, izabrao i onda vas svojom božanskom mudrošću posmatra i motri i vodi vas kroz vaš život do kraja vašeg života da bi ostvario preko vas ono što ima kao plan. Braćo i sestre, to je ono što hoću danas da vam kažem, da smo mi od Boga eklegomaji, mi smo izabrani. Nisi ti danas ovde samo kao jedan od onih koji je prisutan u crkvi. Nisi ti samo jedan od onih čiji je ime negde u nekim crkvenim knjigama. Ne, ti si izabran. Od koga? Tebe je Bog sam pokupio. Iz sredine u kojoj si se nalazio, u društvu gde si bio, ti nisi bilo ko. I ti nisi jedan od onih koji je danas u crkvi. Ti si izabran. Ekle go maji. I braćo i sestre, mi u ovo treba da budemo sigurni. Ovo će uneti u naš život ozbiljnost i vrednost, hrabrost, ovo će dati smisao našem duhovnom životu. Nisi ti bilo ko, nisi ti neko. Ti si eklegomaj, tebe je Bog pokupio i izabrao. Ne samo trojicu koje je Isus pokupio, ni dvanest, nego Pavle kaže, svi vernici koji su bili u Efesu su šta? Izabrani. Jer ovde kaže Pavle, kao što nas izabra kroz njega, od kada? Pre Pavle postanja sveta. Pazite, pošto je Bog u svojoj velikoj mudrosti, sveznanju i neograničenosti u vremenu, on nije ograničen vremenom. Kad je Bog nas to pokupio i izabrao? Kad smo se rodili? Ne. Kad smo se krstili, kad smo bili dečaci, devojčice u crkvi ili kasnije? Ne. On nas je izabrao, kad je reč o vremenu, znate kada? Pre Postanja sveta. Znači ti koji danas sediš u crkvi, ja koji stojim ovde za ovim mikrofonom, sam pre postanja sveta od Boga šta? Pokupljen. Bog te je lično uzeo i pokupio. Sa specijalnim ciljem, sa specijalnom namerom i specijalnim zadatkom. Naravno, ovo Božje izabiranje, ovo Božje eklegomai je misterija za ljude ovo je tajna koja je jedino Bogu jasna. Kako to baš ja? Kako to da je Bog tebe pokupio? U gradu gde si živeo, u selu gde sam se rodio, bilo je jako mnogo ljudi i žena i rođeni te godine i godine dana pre ili postao. Kako to da je Bog mene pokupio? Mi moramo prepustiti ovo pitanje, znate kome je? njemu. Nismo mi bolji od drugih, nismo mi zaslužniji od drugih, nismo mi pametniji od drugih, nismo mi talentovaniji od drugih, ali Bog je nas izabrao. Kako to baš nas? Kako to baš tebe? Kako to baš mene? Jedan dobar pisac duhovni kaže ovako. Ja volim ovaj njegov tekst. Slušajte. Bog nas neće smatrati odgovornima, Da razumemo tajne izbora, predodređenja i božanske suverenosti. Bog ne očekuje od nas da mi ovo razumemo. On nas neće smatrati odgovornima što je ovo za nas tajna i ostaje tajna. Najbolji i najbezbedniji način da se postupa sa ovim istinama je da se podignu oči ka Bogu i da se u najdubljem poštovanju kaže: Gospode, ti znaš. Jer čujete ovo? To što si ti mene pokupio i izabrao, ja nemam objašnjenje. Gospode, ti znaš, ovo Božje eklegomai je tajna za nas ljude. Misterija. Ali s druge strane, mi ne treba da sumnjamo ni jedan procenat u to da nas je pokupio i da nas je izabrao. Ti si izabran Kako? Zašto? Gospode, ti znaš. Ovi stvari pripadaju dubokoj i misterioznoj Božjoj svemogućnosti. Zavirivanje u njih će nas možda učiniti teolozima, ali nas nikada neće učiniti svetima. Mi možemo da pokušavamo da zabadamo naš nos u te tajne Božje. Kako to da sam ja pokupljen? Kako to da si ti izabran? I kaže, to može da nas napravi da budemo neki teolozi, ali nas to neće učiniti svetima. Ovu misteriju prepuštamo Bogu, ali je odgovorno za to da smo izabrani preuzimamo na sebe, na nas. Postoje mnogi tekstovi u Bibliji koji govore da je svako Božje dete od Boga lično pokupljeno i izabrano. Nemoguće je da si ti promašen i da si tu u crkvi, eto zato što misliš da je to ipak dobro mesto. Misliš da ipak su adventisti ovaj, um, najbolji. Nedavno sam dobio jedan e-mail u kojem neko kaže ja, ja, ja ipak volim adventističku nauku jer bolje od nje nema, ali ja za sada još uvijek stojim po strani zbog toga što ne volim da se mnogo bavim crkvenim stvarima. To nije pravilan stav. Da, znači, s jedne strane, zašto sam ja baš izabran na ne neko drugi? To je Božja misterija, to je Božja tajna. S druge strane, ja to prihvatam kao apsolutnu odgovornost koju imam, jer Bog je mene pokupio, Bog je mene izabrao. Ne samo zato da me pokupi i da me negde stavi, nego me je pokupio da me onda celog mog života prati. I braćo moje i sestre, ono što je važno za nas, a to je kad danas shvatimo još jednom da smo izabrani i odemo odavde kući da dozvolimo Bogu da radi na nama od danas pa nadalje u celom našem životu. On nas nije izabrao samo da budemo a, da ima ime da smo izabrani, nego on hoće nešto da uradi sa nama. Zašto je, zašto je Isus izabrao trojicu? Petra, Jakova i Jovana. Zašto je njih pokupio? Zato što je onda želeo da nešto uradi sa njima. I da vam kažem nešto. Oni nisu bili bolji od drugih i oni su imali svoje probleme kao izabrani. Jel znate vi to? Ja, ja puno vremena, ali ići ćemo malo brže kroz to. Recimo, apostol Petar kaže u 1. Petarove 2.9, jer ste vi, šta? Izabrani rod, eklegomaji. Kome on to piše? Dvojici, trojici apostola, odboru neke crkve tamo u, u Rimu? Ne, On to piše svakom Božijem detetu. Izabrani rod. To je tako divno, to je tako fenomenalno. To meni daje snagu da se podignem iznad svih problema s kojima se suočavam. Zdravstvenih, fizičkih, psihičkih, emocionalnih. Ja sam izabran. Ja sam lično od Boga pokupljen zato što Bog ima određeni plan sa mnom. I hajdete da vidite kako su ti ljudi, ta trojica, naročito Petar, Jakov i Jovan, izabrani, ali ljudi kao i mi. I Bog ih vodi kroz određene situacije i vidi se da oni imaju probleme. Jer vi znate da su oni imali probleme kakve mi imamo danas. Jer znate da su imali duhovne probleme, da su imali probleme sa svojim ja, Recimo, Isus ih je doveo na goru preobraženja i šta je bilo tamo? Oni su zaspali. Oni su na gori preobraženja zaspali. Jel znate vi to? I znate šta ih je probudila? Slava. Isus u slavi i s njim još ko još. I onda tako tom slavom obasijani, tom lepotom na gori preobraženja, jedan od njih počne da priča i ne zna šta govori. Ko je to bio? To je bio Petar. Koji je kazao, gospode, ovde je jako lepo, mnogo lepše nego na bilo kojem drugom mestu. Hajde da načinimo šta? Da načinimo ovde tri senice za tebe i za Mojse i za Iliju, a nama ne treba, mi ćemo da uživamo u slavi pored vaših senica. A znate šta kaže evanđelist Luka. To je rekao zato što nije znao šta da priča. Mnogo puta izabrani pričaju zato što ne znaju šta da pričaju. Hoćete da vam kažem reč koju ja koristim za to? Lupetaju. I Petar je baš lupetao na gori preobraženja. Izabrani. Ako imaš problem sa tim da neki put ne znaš da kontroliše šta ćeš da kažeš, pa onda kažeš bilo šta, da ne bi čutao, Znate šta je ovde onda gospod sa neba kazao Petru, Jakovu i Jovanu? Čutite i slušajte. Ovo je moj sin ljubazni i šta kaže dalje? Njega šta? Njega slušajte. Mi smo izabrani, ali mi smo ljudi i mi imamo naše probleme, a gospod nas je izabrao i on će raditi na nama. Samo je važno da mi sarađujemo s njim. I kad nam kaže, sad nemoj više da pričaš, nego samo slušaj, onda bi treba to da poslušamo. Je li tako, braće i sestre? To je način na koji ćemo mi izbor eklegomaj da utvrdimo. Jer me pratite? Mi naš izbor treba da utvrdimo na koji način? Na taj način što ćemo sređivati u situacijama gde će nam Bog pokazati, Bog će nam reći, ja sam te izabrao, ti si poseban, ali ovo što sad radiš, ti moraš to da, da, iz toga da izrasteš. Ti moraš duhovno da se podigneš. Njih trojica su bili izabrani, ali nisu bili odrasli. Oni su bili nezreli, oni su se ponašali kao deca. A Isus nije želeo da ostanu takvi. To je za mene izazov i za tebe. Izabrani smo, ali ima neke stvari u kojima Bog hoće da rastemo, da se menjamo. A onda Isto u tom Evanđelju po Luci nekoliko događaja, zanimljivo nižu se jedan za drugim. U Evanđelju po Luki, u devetom poglavlju, tu je izveštaj o, o, o događaju na gori preobraženja, ali tu ima i nekih drugih stvari. Kaže, odjedan put su svi dvanestorica, uključujući ovu trojicu, trojici počeli da se razgovaraju, da se prepiru šta, ko je među njima najveći može među izabranima da dođu ovakve stvari i da počnemo da razmišljamo i da se prepiremo ko bi od nas bio šta? Veći nego neko drugi. Ko bi bio prvi, a ko će biti drugi? To među izabranima može da se dogodi jer se među njima događalo. Ko je najveći? I oni su počeli o tome da razgovaraju, evo, 9.46. Kaže, a uđe misao u njih, Ko bi bio najveće među njima? Pazite, ovo su izabrani, ovo su dvanaestorica. Unutra su i ova trojica koji su izabrani od izabranih. Ekle go maji. Ali počinju da razgovaraju o čemu? Ko je među njima glavni? Ko je među njima najveći? Znači, među izabranima to može da se dogodi zato što još uvijek nisu šta? Još uvijek nisu odrasli. Bog nas je izabrao. I on ima plan sa nama da se menjamo, da napredujemo. Ako mi ostajemo isti, mi ne utvrđujemo naš izbor a Isus gledajući kako se prepiru uzima jedno dete i stavlja ga u sredinu između njih i njega i šta im kaže? Ako ne budete kao ovo malo dete, vi vaš izbor nećete utvrditi. Znači, Bog nas je izabrao i Bog radi na nama. Mi treba samo da čujemo i treba da slušamo. Manje da govorimo, a više da slušamo. Neko je kazao, Bog nam je dao dva uha i jedan jezik. Zašto? Da duplo više slušamo nego što govorimo. A mi jezik naš 24 sata okupiramo, a uši zatvorimo. Više da slušamo, a manje da govorimo. Da bi svoju službu i izbor šta utvrdili. A onda Odmah posle toga nižu se problemi sa izabranima. Kaže, dok on još govoraše, to je u, u, u Evanđelju po Luki, u devetom poglavlju, od 49. stiha. A Jovan, odgovarajući, jedan od izabranih, eklegomaj, Jovan, odgovarajući reći, učitelju, vidi smo jednoga gde imenom tvojim izgoni džavole i zabrani smo mu, jer ne ide sa nama za tobom. Gledajte eklegoma i izabranog, koji smatra da je on Bogom dan da odlučuje i da radi i da niko drugi nije kao on. To je ta isključivost Da smatramo da mi i niko drugi. Ako neko drugi počne da radi neke stvari, ne. To mora prvo da se proveri i mora da se vidi da li je on naš ili nije naš. Razumete me? Kaže, gospode ima neki drugi koji tamo leče i steljuju i mi smo im zabranili. Zašto? Zato što kaže nisu sa nama. A šta je Isus rekao onda? A i gledajte Isus kako jednoga koji je izabran uči da odraste. I reče mu Isus nemojte da mu branite. Dopustimo kao izabrani da ima još nekoga koji je pametan. Da ima još nekoga sa kim Bog može da radi. Da ima još nekoga koji je na Božoj strani. Ako nije sa mnom, ako nije u mojoj grupi, ako nije u mojoj klasi, ako ne misli kao što ja mislim, ne dolazi u obzir. To je jedan od simptoma izabranih, ali ne odraslih. Ozbiljne Ozbiljne stvari. Ali pazite, još uvijek su oni izabrani. Jovan je još uvijek izabran, njegov izbor nije izbrisan. Samo on treba šta? On treba da se uči, on treba da raste. On treba da sazreva. I u istom poglavlju, a kad se navršiše dan i uzeća njegova, on nameri da ide pravo u Jerusalim i posla glasnike pred licem svojim i oni otidoše i dođoše u selo Samarijansko da mu ugotove gde će noćiti i ne primiše ga, jer videše da ide u Jerusalim. A kad videše učenici njegovi da neki neće da ih prime šta su kazali Isusu. Jer me pratite, ste još uvijek sa mnom? 12.10. A kad videše učenici njegovi Jakov i Jovan, eklegomaji, izabrani od izabranih, rekoše, gospode, hoćeš li da kažemo šta? Da oganj padne s neba, i da zapali selo Samarijsko i ljude koji žive u tom selu. Bože dragi, izabrani, a ne dorasli. Da li ponekad imaš simptom sličan ovome u svom životu? Nemoj da sumljaš da si izabran. Prvo to, a drugo, daj sa Bogom malo sarađuj, da sazriš, da porasteš, da uzrasteš, da izbor koji je gospod napravio utvrdiš da padne vatra. A onda ima još jedan događaj u vezi sa izabranima. U Evanđelju po Marku, u desetom poglavlju, u 35. do 40. imamo izveštaj. Dvojica od izabranih, Jakov i Jovan, dolaze kod Isusa i nešto mu kažu. Ivica izgleda da se setio šta. Ha? I pred njega dođuše Jakov i Jovan, sinovi Zavedejevi, govoreći učitelju, hoćemo da nam učiniš, zašto ćemo te moliti? Sad se gledajte, eklegomaj, izabrani. Ne samo među dvanest, nego među trojicu. I kažu, sad mi hoćemo nešto od tebe da tražimo da ti nama daš. A on reče, Kažite šta hoćete. A oni mu rekoše daj nam da sednemo jedan s desne strane tebi, a drugi s leve strane tebi. I ovo je prirodno za nas ljude, ali gledajte kako Isus s njima razgovara. Šta kaže Isus? A Isus im reče ne znate šta ištete. Ne znate šta ištete. I onda im Isus postavlja pitanje. Vi, koje sam ja rukom svojom pokupio tamo, tamo pored jezera, otac vaš zavedej imao kompaniju i vas sinove uključio u naziv zavedej i sinovi. I planirao je velike stvari i ja sam vas pokupio. Vi ste rukom mojom pokupljeni. Gledajte, ja imam pitanje za, vaš, za vas. Možete li da pijete čašu koju ja pijem? i da se krstite krštenjem kojim se ja krštavam. Šta u stvari Isus kaže? O ovome ko će gde sedeti ćemo razgovarati te kad šta? Te kad uzrastete. Kad se budete krstili krštenjem kojim se ja krštavam i kada budete pili čašu, ko... i oni su još uvijek bili mali, i oni su duhovno još uvijek iz cucle pili mleko, Jel te, braćo i sestre? Kakva čaša! Ali kad budete, kaže, pili iz čaše i kad se budete krstili krštenjem kojim, sam se, kojim se ja krštavam, onda ćemo da razgovarame o tome ko će gde da sedi. I došlo je vreme kad su jedan i drugi pili čašu. Jer Znate to? in Jakov i Jovan. In krštavali se Jezusovim krštenjem in eden in drugi. To je ohrebrenje za tebe in za mene. Ti lahkoš da primetiš, da postoje simptomi slabosti, človeškosti, telesnosti. Apostol Pavel je bil izabran. na putu za Damask, i onda je tri dana bio slep. Da li znate zašto? Zbog toga što je trebalo da prestane da gleda okolo i da malo gleda unutra, jer je bio izabran. Ekle na putu za Damask. I onda dolazi u kuću tamo gde je bio smešten, a Bog kaže Anani, kaže, idi i nađi ga, on tamo i tamo čeka, a šta kaže ovaj čovek? O, kaže, ne dolazi u obzir, pa on je došao sve da nas pohapsi. A šta šta mu gospod kaže? On je sud, izabratni. Je li tako kazao gospod Ananiza Pavla? On je eklegomaj. Ja sam ga izabrao zato što ja imam jedan plan sa njim da on nešto uradi, da nešto ostvari. I onda mu Bog daje velike otkrivenja. Bog je apostolu Pavlu dao da vidi neke stvari za koje je kazao ja ne mogu da stavim to na papir. Ja znate vi to? N ne mogu. To, to je i suviše veliko. I ja ne mogu da shvatim kako je meni tu Bog uopšte dao takva otkrivenja. I Bog je voleo jednog takvog Pavla. I onda u Korinčanima poslanici piše apostol Pavle, kaže a onda ta velika otkrivenja koje mi je Bog dao izgleda da su bila opasno za mene i onda mi je Bog dao jedan trn da me stalno bode, da se ne bi šta? Da se ne bi uzoholio. Znači, Bog će upotrebiti neko trnje da nas bode svaki dan da bi smo sazreli kao izabrani braćo i sestre. Koji je to trn u tvom životu? Ja ne znam, Ali ako se sad pokreneš, osetit ćeš da te bode. Osetit ćeš večeras ili sutra, kada počnu normalni dani. Da vam kažem nešto, i Petar, i Jakov, i Jovan su trebali trn da ih bode. Da se ne bi šta. Jer balon našega ja zna da se jako naduva. Balon naše oholosti, gordosti, samouzvišenja, samodovoljnosti, zna da bude jako veliki, a da unutra nema ništa osim običnog vazduha. I onda Bog dozvoljava da se pojavi neki trn, jer treba taj naš balon da se izbuši i da, da se isprazni. Jeste videli nekad razliku između punog i praznog balona? Jeste videli? Znate u čemu je razlika? Samo u vazduhu koji je bio unutra. Ništa drugo. I zato Isus kaže svojim učenicima, vi mene ne izabraste, nego šta? Nego ja vas izabrah ponekad kao nedorasli, nezreli, možemo da se pravimo važni zato što nas je Bog. Bog je na našoj strani. Mi smo se odlučili. Kaže, kad si se odlučio za Hrista? Kad si se odlučio za Boga? To je jako loše pitanje. To je jako loše pitanje i može da nas vodi u pogrešni smer i zato Isus kaže svojim učenicima niste vi mene izabrali nego šta? Nego sam ja vas izabrao. I to sa ciljem. I tako njih trojica i njih dvanest i vernici crkve u Rimu kojima Petar piše i vernici crkve u Efesu i vernici crkve u Sakramentu jednoga dana imaju svoj vrhunac u otkrivenju u sedamnestom poglavlju u četrnestom stihu. Ovo je kraj ovo je vrhunac, ovo je i cilj. Ovde se vidi kako gospod ispunjava svoj plan sa time što nas je misteriozno pokupio i izabrao i radio na nama i još uvek radi, braćo i sestre. Jer radi na tebi, Bog. Radi. To je dobar znak. To znači da si izabran, ali da Bogu nije svejedno kakav ćeš da budeš pokupio te, izabrao, a ti nesavršen, slab, sklon nekim stvarima, pokupio genetski od svojih roditelja i od dedova, mnogo šta. Jesi? Jesam, priznajem. Ali ako svoju službu i izbor utvrđujemo svakoga dana time što sarađujemo sa Bogom i kad god Bog nešto nama kaže i pokaže i kaže ovo nije u redu, a ja s njim sarađujem, ja potvrđujem svoj izbor i jednoga dana će biti šta? Da sam pozvan i da sam izabran, ali postoji još jedna reč. Da bi bilo savršeno po božanskom. Tri. Otkrivenje 17.14. Ovi će se pobiti s Jagnjetom i Jagnje će ih pobediti, jer gospodar nad gospodarima, jer je gospodar nad gospodarima i car nad carevima i koji su s njim. Slušajte sad. Tri reči. Jesu pozvani, Izabrani, i izabrani, eklegomaj, i koja reč još stoji? I verni. I verni. Nekako se koristi reč veran, negde tamo u divnoj, preko Dunava, kaže on je veran, nego on je veran. To znači da je svoju službu i izbor utvrdio. To znači da je šta? Da je bio pozvan i da je bio eklegomaj, a onda je sarađivao sa Bogom. I on je definitivno na večeri svadbe Jagnjetove pozvan i izabran i veran. Neka nam gospodu tome pomogne. Amin.